dolazi nam ekipa Bežanije, koja je u istoj situaciji kao i mi, gori im pod nogama, sigurno će doći ovde da se nadigravaju s nama, ali i mi nećemo to dozvoliti, ulazimo s velikim motivom da pobedimo utakmicu. Kao što je šef rekao, ovu utakmicu dobija karakter, želja, volja i srce. Pre svega mi ćemo to, kog šef izabere tu 11-toricu koji izađu, svi moraju da daju maksimum i da se pobedi. Ovom prilikom želim da pozovem publiku što većem broju da dođu da nas podrže, potrebna nam je podrška kako bi stigli do 0-3 boda i naravno da nam je stalo play-off, sada ćemo nedelju pokazati ko je domaći teren, zaoštriti malo i doći do pobjede.